Jesi spremna? Jesam. Jasmina, tvoja kosa mekana kao svila, kao krila anđela. Jasmina, i zašto ne živiš više tu? Ubija me i najavi i u snu. Ja bolujem od bolesti koja se zove ljubav. I ne mogu da pobegnem od toga. I ne treba mi niko, ne treba mi druga. Ja hoću tebe Jasmina. Bravo, sine. Ajde, mama, sad kameru.